Ja ti želim da studiram fakultet. Da. Jest, ambiciozno sam. Koji fakultet? Pa neki. Koji fakulteti postoje? Mislim, ja razmišljam o više varijanti, jer ja žel... da, mislim, mislim, znam da pevam i ja sam tela neki umetnički fakultet gde može se peva. Dobro i plešem. Mene tako umetnost zanima i bavim se tako volila bih molim koliko godina a pa ja imam 19 a misliš molim Pa ne, mislim, smatram da je fizički izgled nije bitan i tako, ali mislim, važno je što imaš u glavi. Mali? Ja što imam u glavi? Imam svašta. I tako.